Evo, pokrenula se proizvodnja u fabrici koja je prestala da se radi Sarlakom, koja je bivši makaron. Obnovila se fabrika Emerolja u 1. maju. Evo, da vam kažem još jednu ekskluzivnu vest. Verovatno će Tigar Tires kupiti Dragoš, koji je u potpunom rasulu. I ako neko postoji u ovom gradu ko taj prostor može da privede kvalitetnoj najmi, nije Tigar Tires, odnosno Mišeli. I, delimično se slažem sa pitanjem. Bolje da imamo pet poslodavca sa po 1000, nego jednog sa 5000. Tako je. To je tačno. Tako je. Jer taj veliki, ne daj Bože, ako ode, mi smo u ogromnom problemu. Kao što je Bor sa Železarom. Ali, nemojmo da zamenimo sledeće. Michelin je multinacionalna kompanija. Moj zet radi u Tigar Tiresu i ja tu ne sam mnogo, kritikovat će me danas, ali moram se napisati. Samo da napomenu, multinacionalna kompanija koja nam pruža neviđene mogućnosti. Ljudi iz Pirota su ljudi otišli da budu direktori. U Clermont-Ferranu imamo direktora. Na Tajlandu imamo direktora. U Rumuni imamo direktora. Svakog dana su ljudi na obukama u Francuskoj, Španiji, u Meksiku su išli. Piroćanci. Da. Zbog te fabrike nam dolaze ljudi iz čitavog inostranstva, iz čitave zemaljske kugle. Zbog njih imamo bilingvalno odeljenje. To je ogromna... Sve je to okej, niko to... To je velika multinacionalna kompanija. Ali se slažem da treba diversifikacija. Tako je. Slažem se. I kad bi mi imali uspešnu privatizaciju Tigra AD, da nam dođe neko približno takvo ime, mi bi bili...